Okay. Let's go. Malo treska počela uživati se. Ha? Malo sam se treska počela uživati se. Okay. Pazi se ne poskliznu samo malo. Pazi da se ne poskliznu. Theater of Dionysus, you know where. Ja sam se već dva put. Kaj si ti? Već dva put se poskliznula. Ajmo vidjeti šta je ovdje dolje. Ja sam malo treskat počela uživati se. Ha? Malo sam se treskat počela uživati se. Ok. Pazi da se ne poskliznuš, samo molim te. Pazi da se ne poskliznuš. Theater of Dionysus. Ja sam se već dva put. Ja sam se već dva put. Kaj si ti? Već dva put se poskliznula. Šta je ovdje dolje? Možda ništa te takvo. Aha, to je ono, s one strane ti smo gledali, s onog drugog ulaza. Da. Jel se to snima uopće? Ha? Znam, jel snima uopće? Aha. To se nama mica. Kako je ovo čuvano zvao dolje? Da. Dobre tanice. Ora. Tu znaju imat nekakve predstave. Da. Ruka mi se tresu. Da. Bitno da smo ušli. Bitno da smo ušli. Da. Na silu, na silu. Da. Su idioti. Ne, iduće, kaj sam mi htio reći, da mi je ovo zadnji dan, ono da nemam više vremena. Ja misliš da bi to nju bilo briga? Možda mogu svjerstiti joj reći što na Srbiji, da oni voli Srbiji. Te da. Da bi se sebe rekao povrstiti. Gdje si ljudi? Ne znam, da ćemo se ovdje. Ne znam, da ćemo se ovdje. Ne znam, da ćemo se ovdje. Ja sam kamen. Ha? Puta ti što kamen. Hvala.
Aha, to je ono od s one strane kad smo gledali s onog drugog ulaza, znaš. Kako je ovo čuvano gledalo dolje. Brutalno. Jebate. A? Tu znaju imati nekakve predstave, svašta nešto. Svejedno ima unutra hrpu ljudi. Da. Ali brigamo. Da. Na silu, na silu. Da. Su idioti. Ne, iduće kaj sam htio reći da mi je ovo zadnji dan, ono da nemam više vremena, ono da... Ja misliš da bi to bilo brigo? Ja ne brigo. Možda si, mogu si još spio reći što ono, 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 Srbija, oni vole Srbi. How did we go? Iza tebe sam, ne vidim.
Wow, dotaknuo sam kamen. Dotaknuo sam kamen. Adesso si pokušava na seka. Dezvoltare economico geografico dei quadri. Napokon smo mi ti koji smo gore, a ovi nas gledaju. Pure puttane ma non magari vedere non possiamo andare. Non puoi passare di lì. Ma ho provato il camera un pezzetto. Eh? Thank you.
Ovo ide po krivoj strani dole. Ovo ide po krivoj strani dole. Da. Evo, kod svi Turci tu i mali muja pa ide i ona. Da. Ja snimam ovo gore. Ja ne znam kaj snimam. Ovu debelu kojegu snimam. Snimam debelu kojegu. Kod se i Turci tu i mali muja pa ide. Da. Ja snimam ovo gore. Snimam debelu opet ono, najviša točka u gradu, kužiš? Da. Evo, da. Aha. Slikaj, slikaj slobodno. Da, tu malo puše, to je orkest. Ima voda prvo malo. Ona je glavna zgrada koju želimo vidjeti. Sve posnimite, onda možemo malo potkat. Da.
Je, konstantno ovoga obnavljaj, da. Pantheon. Afrika. Kaj je bilo sam? Ja sam bilo ti Ima još jako puno, to mi se sviđa, ima još jako puno dijelova koje mogu staviti. Ali treba to odgonetnuti di je kaj. Sam se počela zabijati u ljude koji se zabije u mene. Molim me brigo. Nije još konstantno ovo da... Odnavljaju. Odnavljaju, da. Pantheon. Ne znam kako bi ti rekla. A moraju se olakšati. Problema je deliza, tako je u delizi je... Ovdje malo namijeli dopustiti. Tu su se svi tu stisnuli prijem zbog hlada. Da. Jel da? Treba to odgledati od dvije kaj. Bome da. Ah, ¿eh? ¿Qué? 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 ¿Q
எல்லாமே சேம் தானே அம்மா? இல்ல இல்ல, அந்த பீரியட்ஸ் வேற. சேம் கிடையாது. Ovo tebe snimim. Smile! Daj, ti vidim cikice te. Okreni se. Da vidimo je li imaš grudnjak ili nemaš. Što ti digne majice da vidiš? Nemoj. A hoćeš nije na problem? Ne. Neću da nas teraju da je... Ak neko vidi od ovih. Nemaju kaj vide, tako da niko ne vidi. Je. A more se laži. Da. Smiješno, ne? Eles vão gostar, mas o problema é deles, até porque o deles ia... Tá bem pior. Quem gosta, né? Qual é o seu amor? Kako je goreće? Slada, da. எல்லாமே சேம் தானே அம்மா? இல்ல இல்ல, அந்த பில்லட்ஸ் வேற. Nisam za smile trenutno. Kaj? Zakaj? Da vidimo, da ti ligne majice da vidiš. Počelo je moje popikavanje. Koje? Koje? Popikavanje. Mislim da sve jedno puštaju previše ljudi. Ne znam. Da. Slažim se. Misli koliko zarade godišnje. Godišnje. Svaki dan, ono... Skidaš mi plaće, bebo. Zakaj? Ne boš mi to bilo, kaj se biti? Sigurno je
Сети, аз мисля за то вече. Не, не, Акропола, него, они там ступичи. О, баба ми се дрито мота. Към я идем там, она. Želi da ju snimaš? Želi da pogodim u Google. Ali ispuni. Počelo je moje popikavanje. Koje? Popikavanje. Сигурния, като те държим. Сигурния, аз съм се като те държим. Сети, аз мисля, то вече. Ела. Не, не, Акропола, него. Он там ступичи. Želi da ju snimaš? Želi da ju snimaš? Želi da ju pogodim u Google. Ili to? Ti želi to? Lijan,